Danas ćemo, kako se zove, namjeciš ovu nešto da naravno stavimo. Tako da, krećemo. Evo mi stavimo smolik. Evo ja sam uvršio. Hoću stvarno se. Jel? A ovo je keo. Ja kevac. Ovdje ti vratiš komu. Hoću. Evo trenutno smo očistili neku kućicu. Tako da se vidimo kad kakica bude gotovo. Nije nego slučajno samo otvorio. Evo ljudi, kao što smo sretli. Vidite, ja sam završila već šolje. A da, lepio se nekako. A da, od sačke. Te ovo vidite šta radi. Vaslavi. Sad treba... kako si se odlepio? Ja sad sipao Ili neće ovo gore? Ja sipao vode i stavio kiselinu. Ajde sa punove vode i kiselinu. To ti isto kao... Nekako se lepi ljudi moji. Propati se ovaj kako se čeka. Evo. A sad vidite malo da... Kako se zove? No, idemo malo. Bato. Bate. Braco, gdje si? Gdje si nabijen? Braco. Bate. Bate. To pođe, oteš. Bate. On inače ne znam. Loki. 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 A gdje si bio? Dalje. Kako si izaš tamo? Bio sam ispod ovden. Kako? Tako. Ja stignem ga. Vrtaš se zgaća. Evo ti hrapku. A ti jebem. Evo ti. Puši. Pička jebra. Pička šta. Zove ti se. A ljudi, pošto imate dobro vremena. Ovo te završamo video. Poz!